Pošto mi je da sam najavila da ću vam ispričati šta su nam budući planovi, tako da ostanite do kraja pa da vidite šta ćemo sledeće da rušimo, a kako ćemo popraviti, sam Bog zna. Sad ću vam pokažem šta smo planirali. Da bagerišemo, to jest da sklanjamo, rasklanjamo, ispravljamo krive drine. Evo ga, ova šupa je propala. To je beton, nažalost, iz razloga što nema krova. Se nakupio vodom i evo kako to sada trenutno izgleda. E, to bismo sklonili. Jer će na to mesto isto da dođe nešto slično šupi, ali u stvari će biti podrum. Lepa, zgazit ću te. Evo na što to liči. Ovo nam je sad ono kao kanta, kontejner, a ovo je sve što je ostalo. Tu to se treba se pobaca da se vidi i taj zid bi isto tamo bio potpuno zatvoren zemljom. Znači ne bi bio taj prozor tu. Radili bi samo ventilaciju, betoniranje, sve. Ovo sve bi trebao on da skine i da izravnja, da spustimo ovu zemlju, u stvari da ovu zemlju sklonimo. Ovo nije ni bitno trenutno, ali da se oslobodi ovaj deo oko šupe i naravno sa druge strane, da bi mogli mi ponovo da zidamo i kad se bude radio krov na štali, da se onda uradi i taj krov i da to bude gotovo. I naravno tamo po mogućstvu da se ta šupa sredi, ali to nema veze sa bagerom. E sad problem je gde staviti ceo taj šut. Mislim, ja sam mislila, pošto ovde u ovom delu imamo isto tu neku rupčagu, možda bi mogli tu i onda posle da ovaj ovde deo izravnjamo, da to bude ulazak u šljivik malo širi. I ovaj ovde, ovde, znači sad ovde je niže, možda i tu nešto, o tom potom. E sad šta bi još trebao da uradi, ovde ispod ovoga bi išla nam septička. Jer odavde mislimo da radimo novi izlaz WC šolja, kanalizacija samo, i da ide direktno tu, a sve ostalo, znači ono veš mašina, sudopera, lavabo, tuš, bi išlo istim tim putem kojim ide i sada i izlazilo bi ovde. To nema onako, to bi se sve pročistilo. Ne brinem se o tome mnogo, ali znači treba da nam iskopa tu za septičku. Zatim, daćete bombončići! Daći bombončić, ova ide kod tate, ova ide kod tate, puni smo buva, puni smo buva, bođe, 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 bođe. E, ok, znači, ovde sam ja planirala pravim bazen. Ja sam to planirala pravim bazen. Toga verovatno nema ništa. E, i... Da, mladi lukac. Još uvek imamo u bašti. Ovde. Ovde negde. Znači, evo ga. Izvor tu. Odatle. Ovde bi išla ona cisterna za vodu koja bi nas verovatno snabdevala vodom, to je jedna od ideja. A onda Dobrilo, on samo traži žene, on je sad u fazi tražimo žene. E, a onda ovde u ovom delu bismo pravili kao to neko jezerce. To je opet, razmišljam o tome. Voda bi direktno išla, znači, odavde, cev u tu cisternu, ali bi bila protočna cisterna, tako da bi na drugu stranu izlazila
cev i punila taj tu bazen. To je jedna od ideja, ali o tom potom. Pojedoše me ove boje. Pojedoše me nju. Halo, ostavi mi petlu. Ej, brownie. Bucki li? Buca i brownie. To treba da iskopa. I ovaj deo koji sam ja krenula da kopam ručno, to će verovatno, nije mislim verovatno, to trebamo da izravnjamo sve da bude u ravni sa ovim vajatom tamo. Znači, cak. Međutim, neće biti ono ravno skroz, nego će ići lagano na dole da se ne bi voda zadržavala. Ali opet, ne ni tako. Dobrilo, ti si nađak. Ti si nađak, deda. E. Znači, ovo da se sve izravnja. Da to bude lepo ravno. Ovde će se podići malo nivo i tamo isto. I vidjet ćemo dok li će to da ide. To. I ima sad još par ideja. Tamo da je ulaz sa asfaltnog puta ka nama. Tu imamo jedan deo koji je ovako i ne može da nam uđe, znači, nikakav kamion ili dostava neka, samo nešto manje, pa da se tu to proširi i podigne, ne bi li ispravili taj tu deo. Ovde će sav šut da se nosi gore na početak ulice, to jest na ulazu sa asfalta na naš put do kuće. Veliki nagib, ne može ništa veliko da uđe, može da se prevrne, tako da ćemo to da poravnjamo, eventualno proširimo, ali o tom potom, taj parking, a ovo će ići prvo. I dogovorili smo se sa ovim čikcem koji dolazi da poskidamo crep i morat ćemo, sad ću vam pokažem, evo ovde, morat ćemo, znači, testerom će Raša morati da seče ove rogove koji su za šupu, da kada čovek dođe i krene to kašikom da izvlači, ne povuče nam i krov od štale, jer ovde se nadovezuje, ovo je zid od štale, jel tako? Tako da danas ćemo Kiki i ja prvo da raspravimo ovo đubre, a onda ćemo da polako krenemo, skidamo crep i onda da vidimo da to raskrčimo, da kad čovjek dođe sav ovaj šut i zemlju koja je iza iznese gore na put, znači skroz tamo gore gde će taj deo da se poravni. Plastike. Ovdje inače je u ovom delu, tamo gdje je rupa, Epsovci su pre nego što ćemo mi kupiti imanje oborili stablo šljive, jer je smetalo žici i to stablo je palo na ovu šupu i tako je sve krenulo, jel te, da propada. Pa je nas dočekalo propadnuto, ali dobro,
ima vremena, ovo je projekat otprilike za ceo život, ako ne i dalje za ove momke naše, ako budu želeli da ostanu. E, sad ću počnem da skidam ovde crep. Ovde je poraslo. Ja ne znam da li je ovo orah. Liči mi na orah. I porastao. Imam ovde raznih biljaka koje su počelo da rastu po krovu. Sad ću ja to polako jedno po jedno da skidam. Pa ću vam pokažem dokle sam stala danas, jer zašlo je sunce. To je zalazi već sunce, nećemo još dugo. A i baterija mi je otišla. Evo ga, danas je lep dan. Sunce sija. Mislim da ima oko 20 stepeni već. I zaista je predivno raditi kada je ovako vreme. Tako da ću ja danas da sklonim ovo crepa što je ostalo. Ovde mi je jedan rog polomljen od šupe. I tako je podigao još sa štale crep. I sad imamo na štali rupu, što nije dobro, jer u štali je jedino mesto gde smo mogli da čuvamo stvari koje nisu trebale pokisnu, ali sada otprilike više ni to nije tema ovde. Tako da idem sad ovo da radim, pa da nastavimo dalje. I baš sam srećna što će doći čovjek da ovo očisti, da možemo da počnemo valjda nešto i da gradimo, jer samo rasturamo, evo već treća godina samo rasturamo, ako izuzmemo krov i izolaciju na kući, sve ostalo rasturamo. Ova greda je bila pukla i kako je pukla je druga polovina digla na štali taj crep i sad to treba se skine i prepakuje. Eto, ostalo mi je još ovaj ovde deo, to ću morati iznutra i ovo ću sad da skinem, ova zadnja dva reda. Ima dobrog crepa, što je dobro, a ima, boga mi, i polomljenog. To ćemo da bacimo. Oho! Veselo, veselo. Veselo. Treba skloniti ove crepe odavde. Pa se ne mene tvojeg deteta da to.
Neću, sin. Neću na mog deteta. Pa da idemo dalje. Pošto će onako čovjek ovo sve da kopa, a ovde su pre 4-5 godina bile ovce i naravno sve to nađubrile, ja sam rešila da umesto da kupim substrat za moje biljke, ovo iskopam što više mogu i da ga koristim za moju baštu. Riše, nego je bez veze što sam ga gurnula u usta. E, ovo neće moći dalje da se pomeri. Znači, kopam ovu zemlju oduševljena jer je kao šumska, miriše predivno. Naravno tu ima izmeta od ovih mojih životinjica, ali to smo sklonili, nije to strašno, nego, pazite šta sam pronašla. To je kamen, ne znam, pod. Nadam se da je ispod celog ovog dela. Bilo bi predivno, onda moram da sklonim, da raščistim sve ovo. Jer ova zemlja je sjajna za rasad, za baštu. Ali pazi. Sad ovde, evo ovde, gliste. Gliste, ali ispod glista opet kamen. Ploča. Da li je moguće? Ja ne mogu da verujem. Eto, zbog mog otkrića sad, sve ću da vadim odavde, jer ako je ispod kameni pod, to je fantazija. Znači moram da pokupim sav onaj šut, to će Kiki da mi pomogne i onda ćemo da kopamo. Šta je bilo? A, pa pogledaj da nema trnja po njemu. Našli smo mu rukavice koje su mu taman. Ali su bockave. To. Ti si jak? Ja, nemoj posle da te boli stomak, jaki čoveč. Mama, nemoj pomogaš ja. A da ti ne padne na noge. Evo, dva ću ja. Si uzao? Da. Evo ti ovom. Ovo je sve poskidano, samo ovaj red ne mogu da dohvatim, a mislim da će morati i ovaj red da ide. Međutim, pre toga mora da se iseku rogovi, znači na toj tu negde dužini, znači svi rogovi. Cak, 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 da ne bi krenuo krov od ozgo, a onda ćemo ove grede, doduše ima ih i dobrih, stare jesu, ali su dobre, ima, ova je trula, očigledno polomljena pa istrula, i tamo ima jedna potpuno trula, nije potpuno, ali je trula, i ove ostale ćemo vjerojatno ponovo da iskoristimo negde.
Evo ga tamo kamen. Išla sam svuda redom, evo i ovdje sam rupu kopala da bi vidjela da li je kamen, jeste kamen. Znači bukvalno je sve, cijel pod je kameni. I eto, bar nešto je ovdje u cijeloj priči dobro. Ostalo mi još ovo crijepa da prinesem. Naravno, sunce je nestalo. Ovo mora da se popravi kad se bude sve to poskidalo. I možda bi bilo pametno da jednom za svagda kupimo te neke dobre merdevine, da ih imamo. Zaista su must have. Eto, to je moda u selu imati merdevine. Eto, to bi bilo, ljudi, sve za danas. Nas. Vidimo se sljedeće nedelje.